Hvatamo dan sa Radio Beogradom i našim kolegama. Dobro jutro, radio. Smo. Dobro Deo jutro, sveta. Ja sad moram da našu gošću prekinem. Dobro jutro, pričamo naravno o svetskom, ne svetskom, srpskom danu nauke. Želimo da postane i svetski. Gošća nam je direktorka Centra za promociju nauke Aleksandra Drecun. Pričamo o najavljenim događajima za danas. Slušalci su čuli ove prethodne, pozivaju se i deca da učestvuju u tome. Ima raznih programa, međutim, ono što bismo mi izdvojili možda kao najinteresantnije i najaktuelnije je predavanje o harpu večeras, pošto imali smo poplave ove promene klime i veliko je ubeđenje ljudi da upravo harp utiče na te promene klime, da toga ne bi bilo da nema harpa. Pa eto, možete li samo da najavite ko će držati to predavanje, naučnici su u pitanju i da li oni veruju da harp utiče na promenu klime? Pa zato je pravimo predavanje, svi smo nekako bili obavešteni, čuli, gledali ili na YouTube ili čitali u novinama o tom harpu, a to je nekako bilo u isto vreme kad su bile i poplave u Srbiji, zato smo pozvali naše renomirane naučnike, mlađe generacije, posto da promovišemo i njih, a i da tu temu aktuelnu za ovaj dan posebno istaknemo. Imat ćemo kao goste gospodina Šuvakova sa Instituta za fiziku, Olivera Toškovića, psihologa, poznatog našeg naučnika Milana Ćirkovića, koji će nam odgovoriti na ta pitanja. Ukratko, ja nisam stručna za to, ali iz pripreme ove tribine znamo da to nije u vezi. Koliko god to nama činilo se da je blisko povezano, nije, i oni će reći šta je harp, objasnit će nam malo više o toj klimi i dobro je da za dan nauke pričamo i o tom aspektu, da ljudi prosto mogu nekada nauku pogrešno i tumače. To jeste veoma zanimljiva tema. Veliki problem uvek bio. Eto, toliko kratko je od nas iz Radio Beograda. Nastavljamo mi razgovor. Pozdrav televiziji i gledaocima. Pozdrav za radio. Dakle, čuli ste radio.